Ćao ljudi, sad je malo kasnije, ja sam Pavo. Sada je 4 sata, idemo na plažu, samo da jedemo. Sve sređeno je to, ali počet ću od samog ulaza u apartman. Ljudi, sada smo na terasi i sad ćemo pokazati i taj deo. Terasa je onako baš lepa, mala, ali slatka i onako imate neku vrstu privatnosti. Ovde imate stolice i tako to. Inače, ja čitam ovo Nebu udovicu Sidney Sheldona. Kupili smo neke šljive i tako dalje. Tako da je jako lepo. I imamo pogled na more. Tamo se vidi malo. Evo ga.